Майк. Єбіш, з'єби, кралевичу, ма. А ваш дрібе, я бе насред куле біле. Ал гледа га, Янова вірна люба. Отворила фіранге. А он слезо, ждрібе за кучич. Па му вели, не взеве Кралевичу Марко, не взеве немучи хайвана, да спито ја би тебе дала. Ал беседи Кралевичу Марко, шта имаш беседи ти ото да јебеш дријебе? Ма не јебем га што сам пичке желја, већ га јебем из освете љуте. То izusti, pa merak ispusti.